Dolazak sa Pinka izazvao veliku pažnju javnosti. Kako si, gde si, šta radiš, čime se baviš? Dobroveče svima. Pa vidiš da uživa, čim sam u kafani. Odmaram mozak, pravim neke nove planove za nastavak svoje karijere i života. Jednostavno, pustio sam da se ide svojim tokom, a odlazak i dolazak, sve je to isto. Kakvi su ti planovi? Da li planiraš i dalje da se baviš realitijem ili nešto drugo? Da li već imaš neke ponude, odluke? Ponude imam, naravno, odluke imam, ali još nisam doneo konačnu odluku, ali mislim da ću da odmaram još duže vremena.